Nisam se obećala da sam počela. Nisi li se obećao drugoj nevesti? Nisam se obećao časnoj oči. Ti si navolio čvrstu nameru da uzmeš sebi za muža, Aleksandra, što ga ovdje pred sobom vidiš. Imam časnoj oči.
Thank you.
sredini od svetoj. Amen. Sebi za ženu ovu Miljanu koju ovde pored sobom vidiš. Imam časni oče. Nisi li se obećao drugoj nevesti? Nisam se obećao, časni oče. Imaš li Miljana dobro neizmuđenu volju i čvrstu nameru da uzmeš sebi za muža Aleksandra koga ovde pored sobom vidiš? Imam časni oče. Nisi li se obećala drugom čoveku? Nisam se obećala. Gently, for love.
dust. You see now this is us. 'Cause you're someone. You're someone I can trust. And you're someone to light the world for us. Rest my head.